bliže nam se izbori, što narod može da očekuje i šta za koga da se opredeli u celom ovom ludilu kad nema ni prave opcije, nema nikoga, nema strane koju može da izabere. Šta mislite, šta nas čeka i šta vi očekujete od svega toga? Mi smo već godinu dana propagiramo bojkot. Zašto bojkot? Znači, narednih do tamo tih lažnih nameštenih izbora. Pitanje za svakog od vas. Da li ćete da izađete u trku gde se on nalazi na 95. metru, a mi smo na početku i a trčimo na 100 metara? Da li smo mi toliko nenormalni da izađemo u tu trku? Pa nećemo da izađemo, jer je on siguran pobednik. Tako da svi ovi koji se sada opredeljuju, i to je fenomenalno, nastaje čistilište. Nastaje čistilište gde će se jasno na političkoj sceni videti ko je ko. Oni izlaze zato što gledaju svoje interese. Neko kaže ja idem da postanem poslanik zbog plate, neko da bi putovao po svetu, motivi lični su ogromni, zato što su ucenjeni i zato što moraju da služe jer su uzeli ogroman kapital. Prema tome, najbolji odgovor za sve njih je bojkot. Šta je to bojkot? To je aktivni bojkot. On da ne dobije više legitimitet. Znači, prema našim procenama, on ne može da dobije više od 32, 34, 35% glasova. Zato nećemo tog dana, kad budu izbori, svi izaći na ulice. Pa će se videti da ne može da ukrade. Znači, mi smo, da ne bi ukrali aktivni bojkot, napravit ćemo vrlo brzo već sledeće nedelje aktivni bojkot. Bojkot će biti u blockchain tehnologiji, će biti na aplikaciji da možete da skinete i da ljudi na mestima gde se bude glasalo stoje napolju, podelite se po vremenima za ceo dan i ukucavate ljude. Tako da cela Srbija i rasejanje može da plati kao izlaznost. Znači, najvažnije je ne dati mu legitimitet. Jer on po sadašnjem zakonu može da izađe on i njegova porodica i da vlada šta to njega briga. Znači, idealno bi bilo da dobije 32%, da bude izlaznost 35-36%, recimo, da bude izlaznost i da on dobije 88%. To bi bilo fenomenalno. A bilo bi dobro i 103% da dobije. Znači, to da se obesmisli čitav taj sistem. I on, bez obzira ko je šizofren, psihopata, lud, izdajnik, ali on je vešt manipulator. On zna jer to radi, on ništa drugo ne zna da radi nego da svađa ljude i manipuliše. I zato on sada ubacuje i zaverenike i zavetnike i Čanka i Čedujce, znači ogro i metle i zvoncati i sve ostalo. I samo pitanje, znači sada do aprila meseca ovi što čekaju, oni čekaju da podignu pravu cenu. Mislim da su građani Srbije shvatili ideju bojkota i da oni bojkotom mogu da prevaziđu i opozicione lažne političke stranke ukoliko naprave zaokret pa izađu na izbore. Znači, ovde nema ni Murta i Kurta. Mi se nalazimo pred jednim istorijskim zadatkom da srušimo politički totalitarni sistem koji je Srbiju doveo do svoje potpune katastrofe. Predstavnička parlamentarna demokratija je laž. Mi nudimo nešto potpuno novo. To je direktna demokratija. Nema više plaćenih političara. Nema više, u prvoj fazi se formira ustavotvorna skupština do 12 meseci koja će da bude. A onda svi mi živimo na prelazu između elektronskog doba i veštačke inteligencije. I na tom prelazu, znači, ne možemo da se ponašamo kao feudalci. Mi imamo ljude koji 30 godina su predsednici opština. To je van pameti. Sad je trenutak da se sruši taj politički i ekonomski sistem, totalitarni, i da se uvede jedan potpuno novi direktna neposredna demokratija koja omogućava izvornu volju građana da mi vidimo. Znači, a to se može ostvariti zato što sad po prvi put imamo alate. Zahvaljujući našim IT inženjerima iz zemlje i sveta, mi imamo alat koji nam to omogućava. Da prevedem narodu, ne možemo, ako hoćemo da idemo sada za Novi Sad, pa što bi išli peške kad ima automobila? Pa je li postoji mobilni telefon? Pa od 1986. nije bilo tog mobilnog telefona. Pa nije bilo faksa. Pa nije bilo. Znači, to su te tehnologije koje dolaze. Mi imamo sad alat i tehnologiju koja omogućava da nemamo više plaćene političare, da nemamo više poslanike koji nikoga ne predstavljaju nego sami sebi i koji uđu u ring koji se zove Narodna skupština i koji kao na berzi trguju samo
u okviru svojih interesa. Taj sistem je postavljen totalitarno, piramidalno od ozgo. On mora da se razbije i da bude jedna mreža. A da bi se razbio je bila mreža, vaš glas im je potreban. Oni uzmu vaš glas na četiri godine, uzmu vaš glas i više vas nikad ne pita. Sada vaš glas ostaje kod vas i vi svaki dan kontrolišete preko aplikacije. Da li je onaj u Novom Zelandu Srbin, da li je u Torontu, da li je Srbin u Barceloni, u Moskvi, Kuršumli, Somboru ili bilo gde, to je potpuno više nevažno. Mi živimo u civilizaciji gde je nevažno u kom mestu ti živiš. Možeš da živiš u planinama i da imaš hiljade ovaca, da dobar imaš vezu i da trguješ na akcijama, futuresima, opcijama, zlatnim akcijama i tako dalje na Wall Streetu. Ovo je nova civilizacija. Nama ne trebaju feudalci iz srednjeg veka da nam pričaju svoje demagoške parole. Znači, na taj način je vrlo važno da se, to je početak njegovog krušenja, da bojkotujemo. Šta to znači? Bojkot, izlazak tog dana na ulice i ne damo mu da dobije legitimitet. Kad nema legitimitet, znači on to dobro, on će proglasiti svoju pobedu. Mi ne treba uopšte s time da se dalje bavimo. Međunarodna javnost mora da se obavesti da on više nema legitimitet. Zato je važno ovo sada što snimate. Svako ko vam dođe kući, niko nema pravo da vam dođe u kući i da vas pita za koga ćete da glasate. Sjajno su mnogi ljudi počeli, snimaju ove SNS botove koji dolaze, snimajte ih. I stavljamo svi na mreže, da svi gledaju koji su to ljudi, pa će se početi da stide od svojih komšija, a da znaju kad se promeni sistem, da će onda biti saučesnici u zločinu. Neko je pljačkao neku kuću, a neko je čuvao stražu, ali taj što je čuvao stražu, učestvovao je u kriminalu. Dakle, snimajte sve te, dostavljajte, ovo policijski sindikat što je uradio, vi što ste u javnim preduzećima, dostavljajte, evo, Balkanskoj oštrici, nama, TV Svetlo, svima medijima, na Twitteru, na Facebooku, koristite društvene mreže da pokaže se taj fašizam tog odlazećeg režima, koji hoće da natera ljude da glasaju za njega. I to je sve dokaz da ti izbori nisu legitimni. Znači, zato je on spustio na 3% da bude, da bi mogao da napravi cirkus unutra. Da bi napravio cirkus parlament. I kada su prošle 4 godine bili parlamentarni izbori, ja sam rekao, gospodo, nemojte da budete ikebane. Nažalost, ovi uopšte nisu razumeli, neki su čak bili ministri. Pa sad došli sebi da nema sa takvim čovjekom nikakve saradnje. Da ponovim, ovo nema saradnje sa izdajničkim režimom. Svi vi koji se pojavljujete na Happy-u, na Pinku, tumačite da ste stručnjaci u nekim oblastima, vi podržavate taj režim. Jer on kaže, aha, evo vidite, sloboda medija postoji. Zašto idete kod Marića i kod, to je sve manipulacija, to je sve prevara. Znači, nemojte da idete tamo jer podržavate izdajnički režim. Sram će vas biti kad se od nacije, kada se to sve bude srušilo i kada sloboda dođe u Srbiju što ste služili tom režimu. Znači, ti izbori moraju da se bojkotuju jer čuvate svoje ljudsko dostojanstvo. Čuvate, ne možete da svoj glas dajete, vaš glas je kapital. Kaže, pa to je beli listić, dobro, ili imaš kuću, imam, stan, imam, a desni se nalazi stan u katastru, pa kad ti izda onaj potvrdu, na čemu se nalazi to, pa na listu, hartije. Prema tome, vaš glas je vaš kapital, pozivamo vas, znači, na aktivan bojkot. Znači, bojkot, on nema legitimitet, obaveštavamo međunarodnu javnost da on nema legitimitet više, dostavljamo sve spise, sve nepravilnosti, sve pritiske, sve ovo što je već počeo da radi, da su ti izbori potpuno bili totalitarni u svrhu samo pobede jednog čoveka koji hoće da uništi Srbiju. Zatim iza toga počinju pripreme za velike demonstracije kao ovo što u Crnoj Gori ima, znači ulica. Migranti i migranska kriza će nas naterati da se sve to ubrzava. Uporedo sa tim, mi izlazimo sa predlogom ustavotvorne skupštine, idejom kako da se napravi ta ustavotvorna skupština, kako da se napravi vlada narodnog spasa i kako ustavotvorna skupština da postavi vladu narodnog spasa. Vlada narodnog spasa, predsednik vlade i 9 ministara, ali unutra besplatno će raditi preko 50 stručnjaka iz celog sveta kroz kripto državu. Jer kripto država znači da, šta znači kripto država? Da vaše ime je zaštićeno.
Vi nemate više ime, vi imate 42 simbola, brojevi i slova. I niko više vas ne može da pritiska kako ćete da glasate. Glasate preko mobilnog telefona. Ta priča kako je naš narod glup, to šire politički ološ. Naš narod uopšte nije glup. Srbija je spremna za inteligentnu revoluciju. 91,8 građana Srbije ima mobilni telefon. 84,5% domaćinstava Srbije imaju internet i preko 74% domaćinstava Srbije imaju kompjuter. Mi smo spremni za inteligentnu revoluciju, ali politički ološ hoće da nas gurne u feudalno doba. Ovo je novi duh vremena. I tu više nema ja ću doći pa ću ja da uradim nešto. Ovde ne postoji ja. Ovde samo postoji Srbija i postoji, znači, timovi ljudi, stručni, koji će to da urade. Građani Srbije, oni koji će da koriste sve te državne usluge, oni će ocenjivati da li taj tim radi dobro ili loše. Tako da će morati da, mogu da ga promene u jednom danu, mogu da ga promene za nekoliko dana i na taj način mi više nemamo doživotne političare, nemamo parlament koji je nekompetentan, koja je sastavljena od političkog kološa i koji uništava Srbiju. I dobijamo neposrednu, direktnu demokratiju. Da bi to ostvarili, Ustavotvorna skupština i vlada narodnog spasa će biti na 12 meseci. Posle 12 meseci, to je čišćenje terena, posle 12 meseci se održavaju prvi, posle 45. godine, prvi slobodni demokratski izbori sa novim izbornim zakonom, gde 12 miliona ljudi u svetu dobija državljanstvo i glasaju i učestvuju u spasu Srbije. Znači, čini se da i da ga taj bojkot plaši. Ne, ludi na to. Ludi i da... Pazi ovo, imaš N1, Blic, i ovi kao koji su kontra njemu. To je ista matrica totalitarizma, koji napadaju bojkot. Jasne. Oni su morali Mićuna, dedu Mićuna su mogli da kada, morali čoveka od 90 godina, a onda dedu Mićuna brani Pink. Željko Pink brani deda Mićuna. Evo, pošto sam ja bio najveći financijer demokratske stranke, od 90. godine ja nisam bio član stranke. I pošto je rečeno za deda Mićuna kako je on ikona demokratije, ja da kažem da je profesor dr. Dragoljub Mićunović je grobar demokratske stranke i grobar demokratije u Srbiji. Znači, a ove sve ostale poslanike, od Čomićke do žalosnog Vukadinovića, od Metle do ovih ostalih, znači to je sve u funkciji njegovoj. Sve to u funkciji njegovoj. Pa ne, pazi samo taj debilni idiotsko obrazloženje. Nepravedni su, sve to tačno, ali ipak idemo borba. Koja borba? Ti ćeš da izađeš pred voz koji ide u Japanu 500 km na sat da probaš da ga zaustaviš. Ti ideš u trku koju si izgubio. Zašto? Da bi bio Ikebana u lažnoj njegovoj skupštini. Cirkusan da ti bio. Sram vas bilo. Klovnovi jedni, sram da vas bude pred građanima Srbije i svi ćete da odete u istoriju, na smetište istorije, ne razumete istorijske, zbog svoje bedne poslaničke plate i da možete, kako ona jedna reče iz demokratske stranke, ona ode na Twitteru, ona kao Jerkov, ona ode ona u Minhen na sastanke neke, to je njihov lični motiv. Ovde se lome civilizacije i ti politički idioti ne razumeju da se lome civilizacije. Ovo razumeju građani Srbije. Ovo razumeju naši u rasejanju. Sad se Srbija lomi. Znači, bojkot izbora, gubiš legitimitet, gubiš vlast. Neposredna demokratija, nudimo alat koji se zove kriptodržava Srbija, nema više plaćenih političara. Ide zakon o lustraciji, Ustavotvorna skupština odmah. Svi koji su bili na državnim funkcijama od 90. do 2020. odlaze, ne dozvoljava im se da se bave više politikom. Zatim ide zakon o poreklu kapitala, zakon o konfiskaciji i još 200 zakona munjevito koje mora da se donese. Koliko sam vas razumeo, znači svi ljudi koji su protiv bojkota su u stvari Vučićevi pritajeni saradnici. Otvoreni saradnici. Otvoreni saradnici. Čekaj, pitanje, zašto izlaziš u trku koju napred gubiš? Pa zato što služiš kao kreatura, cirkusni klon.
koji omogućaš da on pokaže kako on demokrata. A opozicija postoji neka? Uopšte? Ne postoji. Opozicija je danas jedino narod. Narod. Ja ne znam šta će da ulaze. Znači još ovo, Savez za Srbiju, nikom ne veruje. Aha. Možda čekaju, dižu se cena. Jer ovo će biti spreman, pošto je ukro sila novac. Znači, sila novac je ta kriminalna grupacija uzela. Znači, on će dignuti cenu samo da pređe pede da bi pokazao da je to, da ima skupštinu i da bi onda on mogao da uradi ono što hoće da uradi sa Kosovom i Metohijem, sa svim migrantima i svema ovo ostalo. Znači, sada iz utrobe nezadovoljnog naroda, iz utrobe inteligentnog naroda, prave srpske nacionalne elite, inteligencije, mora da krik. Ovo je krik naroda za slobodu. Ovo je krik naroda za biološki opstanak. Ovde nema veze da li si ti levica, desnica, gore, napred, nazad, to uopšte nema nikakve veze. Ovde se radi da se mora da uspostavi novi sistem za odbranu države i naroda. Ili ćemo nestati. Ili ćemo nestati. A tvoje male sitne špekulacije, što ćeš ti ući u ovaj, to je kao ući u neke kombinacije, to je kao Titanik tone, to je Srbija. Titanik tone, a oni kradu iz zlatne viljuške iz prve klase gde su ovi bogataši bili. To o njima baca. Svi ovi što izlaze, to o njima baca. Što kaže Duci, brod tone, a muzika sve jače. Jeste, jeste. To je fenomenalna metafora. Baš tako. Recite mi što tiče cenzusa, znači cenzus je, to spuštanje cenzusa namerno. Je znači, znak da se on plaše tog bojkota. Apsolutno. To je nus efekat. Mi smo, kad smo krenuli u bojkot 9. januara prošle godine, on je posle nekoliko dana, što je dokaz da prati sve što se govori, znači on je rekao da je jako opasna ta, znači to mu se otrglo kontroli, rekao da je najopasnija stvar je gubitak legitimiteta. Znači on, bez obzira kakav je, on je politički namazan i on zna šta to znači. Tako da svi ovi koji izlaze, oni njemu daju legitimitet. A pogotovo ovi kvazi opozicioni feudalci, tipa Stamatovića, ovog Šapca i ovoga Paraćina i nemam pojma, Starog grada i ostalog. Onaj ludak u Starom gradu kaže, mi nećemo dati unutra da se uđe. Pa da li si ti čovječe normalan? Pa to se, znači, da li je sudbina Srbije važnija ili sudbija na tvoje lokalne samouprave? Pa nema te lokalne samouprave ako se ne reši pitanje Srbije. Zatim, ponavljam, mislim da sam i prošli put u emisiji, oni koji su rekli jedan metak, oni koji su rekli državne udare, gospoda, evo vam, bez metka, bez ičega, ne izlazi, izađi, protestuj tog dana, izađi da dođe 3 miliona ljudi da prebroji svoje glasove, i on je gotov, nema ga više. I onda ide ovo po modelu koji se reka, ajmo, otvorit će se, nek se otvori Narodni univerzitet, 1 od 5 miliona je propalo, zato što je to bila laž, zato što je to bila prevara, Đilasova ekipa. Znači, prvo, neće narod ide iza patkice, to mu vređa nacionalni dostojanstvo i ljudsko dostojanstvo. Drugo, neću da nas vode bre klinci koji nemaju pojma sa životom. Idite da prvo dokažite se u životu, pa dođite da radite. Treće, ne može da se otvori narodna tribina, narodna rasprava, a da se određuje ko će da govori. Alo, glumci, momci, vi učite tekst. Vi ne pišete tekst, idite to što ste naučili pa govorite, ali onda je znači potrebno na ulicama tako napraviti da svi govore, da svi oni koji imaju šta da kaže da govore. Znači prvo pozvati zabranjene intelektualce da oni mogu da se obrate narodu, pa onda pozvati sve ljude koji hoće da nastupe iz rasejanja, pa onda taj narod neka progovori, neka kaže onaj seljak da je zašto je, kad je cena nafte bila 65 dinara, a mleko 40 dinara, a sad cena nafte 165 dinara, a mleko 32 dinara. Neka njemu objasni on. Neka objasni on, kad mu postavimo pitanje, zašto je PDV na uvoz 89,4%, a iz domaće proizvodnje 10,6%. To je kraj. To je gotovo. Znači, ta ekonomija, znate, 36 godina sam stručnjak, ekonomsko-financijski, bankarski i tako da. Kad pogledate, znači to vam je kao u medicini, kad pogledate pacijenta koji ima 89,4% PDV-a od uvoza,
a 10,6% od domaće proizvodnje, to je dokaz da je srpska privreda propala. To je jednostavno su parametri kao kod holesterola, kao kod triglicerida i svih ostalih parametara. Da bi spasili srpsku privredu, on mora, ovaj uzurpator mora dode, ali ne samo on, nego čitav kriminalni režim. To je jedini način je bojkot. Znači da se obesmisli sve, neka izađe, neka dobije 103%. To bi bilo idealno i ovi njegovi oko njega. I onda svi u čistilište i ovo je sada Božije iskušavanje Srba da iznutra nađu snage da sami sebe spase. Pored te medijske centrifuge koje će narod biti izložen pred izbore uopšte generalno, šta mislite koliko je realno da koriste i HARP i neka druga sredstva za kontrolu uma za, u takve svrhe, u izborne svrhe? Ja nisam stručnjak za to. Najbolje pozovi Radišića, Lučića i ove ljude koji to znaju. Mislim da mi smo, kako bi Dalmatinci rekli za Srbe, okopečni, ne damo se. Prema tome mislim da u ovom, da će najveća manipulacija biti ovo upravo što radi. Znači, mediji su uradili i izvan medija on nema šanse više. Jer je on toliko zagadio medije da to masa sveta ne gleda. Mladi to niko ne gleda. Jel ti gledaš njihove, jel ti gledaš televiziju? Ja televiziju ošto ne gledam. Pa, znaš koliko ljudi, masa sveta ne gleda televiziju. E sad, ono što je važno, gde ga treba sprečiti, to je znači ovo, direktno odlazak u kuće, da se ljudi plaše, odgovor je slikajte ih, idemo mi kontra na njih, pa ih objavljujemo, pa ih kačimo po društvenim mrežama, a da znaju, svi vi da znate koji to radite, koji služite okupacionoj vojsci, izdajnika da ćete biti procesuirani nakon toga. Znači, nemojte zbog 20 grama kafe ili nemam pojma koliko tamo vam daju za to što radite, da dolazite u takvu poziciju. I ono što je važno, znači da se to spre i pritisak na ljude u javnom sektoru. Tu je ključ. Penzionere i ljudi u javnom sektoru. Krkobabić je prošle izbore rekao, neko ne bude glasao za vlast, da penzija neće biti. Znači u bilo kojoj razvijenoj državi on bi bio odmah uhapšen. To je nedozvoljena radnja. To ne sme da se radi. To je znači direktna pretnja, ucena i sve ovo ostalo. E to treba sve isto prikupljati da bi se izašlo pred Međunarodnu komisiju i pokazalo da su nelegalni, nelegitimni i izbori nefer i da u takvim izbornim uslovima samo njegovi cirkusni klovnovi koji neko dobio 500.000 evra, nekom će dati milion, ovim velikim igračima preko 10 miliona, neko je već dobio 20 miliona, tako da on nikakav problem nema da on se otvori i plaća zato što on pokro Srbiju nekoliko milijardi i zato on taj novac ima. I to je ono što je da ovakvim emisijama mi moramo da širimo ovakve emisije, da ljudi to vide i pustite idiotske komentare botova. Jer oni odlično neka komentarišu jer odmah narod vidi ko je na kojoj strani i ono što je važno, širite dalje čitavu ideju. Znači imamo alate u svojim rukama, imamo internet i možemo preko toga većinu građana Srbije pozvati da bojkotuje izbore i da se sruši ovaj totalitarni izdajnički režim. Pa da, jasno je. Vidimo oko njega ljudi kupuju džipove i to bahate se na sve moguće načine. Vidi se da ima para, to je jasno. Nego ovako što ste da spitam, koliko sudbina Kosova zavisi od ovih izbora? No sve, zavisi sudbina Srbije. Zavisi naša sudbina. Ovo su ključni izbori. Ključni izbori. I on, ako tu on pritisima, ovo su nelegitimni izbori i ja sam ubeđen da iz ovih izbora, ukoliko on uspe da pokrade, znači prema svim merilima, on nema šanse da pređe tih 35, 36, 40, ne može da obezbedi većinu. Međutim, ako on pokrade, a ovi ćute, ako potplati, znači nastavlja se dalje, vrlo brzo, manje od 7-8 meseci nevolja će biti toliko velika da će mora se ići na nove izbore. Cirkus će biti u tom njegovom parlamentu. A zatim, ove godine dospeva preko 6,6 milijardi sa garancijama koje treba da se daju evra koje on mora da zaduži. Znači, mi se stalno zadužujemo da bi vratili, da bi nekako sistem opstao. Na tome, ovo je sudbina Srbije i Kosova i Metohije i nas unutar čitave te priče.
Šta narod može da očekuje ako se izbori održe i uopšte ako prođe sve po njegovom planu? Katastrofu. Potpunu katastrofu. Potpuna katastrofa. Znači, psihički će narod još više da odlazi. 70.000 ljudi će, on namjerno sliže opatiju, naselit će migrantima, počet će obrčuni. Znači, Srbi su ratnički narod, narod će se naoružiti, počet će ubistva, obrčuni, mi već imamo na leto, na jesen, mi imamo ustanak od ozdo, jer narod to više ne može da izdrži. Zbog toga što je narod doveden u poziciju da brani svoju porodicu, znači, Srbi nisu Finci, Srbi nisu Norvežani, znači, i misli čak da u Švedskoj već počinju ozbiljno da se ljudi bune i da se protive, jer da mi sedimo mirno, a da dolaze i da osvajaju naše kuće, da se ponašaju tako kako se ponašaju. Znači, ovdje je samo najvažnije brza organizacija. Podržavam sve vas po opštinama, organizujte se, povezujte se po mesnim zajednicama, jer ovo je zajednička nevolja. Ako i dobije, daleko bilo, ne treba se razočarati, sledi ustanak od ozdo, jer će nas migranti prisiliti da budemo udruženi, jer je to jedan povodanj vrlo opasan za nas, a Srbi najbolje funkcionišu u nevolji. Znači, tada munjevito se organizuje i onda opet se vraćamo na ovo što smo rekli, mirnim, bitno je da ne dođe do građanskog rata. Opasnost građanskog rata već ističe godinu dana, naši vekovni neprijatelji hoće da Srbin udari na Srbina. Pošto smo za ovih godinu dana to izbjegli, sad hoće da gurnu migrante i da dođe direktno k obrču na tu. Znači, videli smo kako ih Orban dočekuje sa šmrkovima, mi nećemo da ih dočekujemo sa šmrkovima, nego samo jednostavno ne dati im da uđu i usmeriti i hoćemo da im pomognemo. Mi nismo cilj njihovog putovanja, mi nismo uzrok njihove nesreće. Oni nama nisu pomagali. Kad smo mi bili u takvoj nesreći, mi njima hoćemo da pomognemo. I mislim da jednim razumnom izlaskom vlade narodnog spasa može se pomoći tim migrantima da idu kraćim putevima, a da se istovremeno odbrani Srbija. Pa da, vidimo da i Vučić obećava i zaposlenja čak. Ma katastrofa. To je direktno vele izdaja. I onda treba, građani Srbije, rekao sam već u kripto državi Srbije, su glasali, dali koja kazna je za vele izdajnike. Većina je tražila smrtnu kaznu. Vele izdaja je smrtna kazna. Ne smeš to da radiš. Znači, okej, ako si human, skini se sa mesta predsjednika i uzmi... I to za mene ne radi. Ali ne možeš ti iz budžeta za Albancima da daješ, čovječe. Clintonu daješ. Znači, nikoga nisi pitao. Zato kripto država Srbija omogućava da se, znači, aplikacija ne dozvoljava korupciju političara. A aktivnim bojkotom, to što spremamo aktivni bojkot, u blockchain tehnologiji možemo svakih sat vremena da vidimo izlaznost. Ako svako prihvati, skine aplikaciju, stoji napolju i prati ko ulazi i kuca koliko je ušlo, da uporedimo. Onda posle toga, ako izađe milioni ljudi na ulice, da se vide birački spisak. Nek se broji javno pred narodom koliko je izašlo. I tog trenutka kad se vidi, on je gotov. Možemo očekivati posle izbora, ako Vučić uspe da pobedi, da migranti dobiju veće pravo od naroda i da ćemo biti... Migranti dobijaju veća prava, nastavlja se teror prema građanima Srbije. Po budžetu, po planu budžeta za 2020. 58,8% je povećanje kazni. Znači, ne može više taj sistem da izdrži, znači, sve će nam otimati. Oružje će nam otimati, naplaćivaće nam vazduh, sve će otimati da napune budžet i mi ćemo vrlo brzo iza toga imati ponovo nemire, jer ovo ne može se izdržati. Izvršitelji će pleniti sve imovine, znači, u modelu koji mi predlažemo, ukidaju se izvršitelji, ekonomskim modelom koji predlažemo, najniži slojevi stanovništvo koji imaju plate od 10.000, 12.000 dinara bi već u prvim mesecima vlade narodnog spasa dvostruko veća primanja išli. Znači, naš cilj je da bude minimalna plata 1.000 evra, minimalna penzija 500 evra, ali 30% penzije i 30% plate da ide kroz kripto dinar, u kripto državi, koristit će se modernim tehnologijama. Imamo ljude
ljude koji znaju, bez ljudi iz rasejanja ništa ne možemo da uradimo, ovde se samo nalazi, mi moramo da rešimo ovu stvar. Nemoj da čekamo da nam reši Vašington, Moskva i Brisel. To nisu adrese kojima treba da se javimo. Mi moramo da sami sebe oslobodimo, kao što je Karađorđe, Miloš Obrenović, prvi srpski rat, drugi rat i tako dalje. Znači, sami u našoj istoriji je tako. Znači, niko ne traži nikakva oružje, nikakve metkove i pucanja. Znači, nemojte da izađete na izbore, ne glasajte, nema legitimitet. Ulica, 3 miliona ljudi na ulici, ustavotvorna skupština i nova vlada narodnog spasa sve na 12 meseci. Ako toga nema, nastavlja se iseljavanje, totalna propast Srbije, uništavanje, migranti koji će nas okupirati, rat sa migrantima i njihove vojne formacije, bukvalno. Njihove vojne formacije, rat unutra i onda smo u velikoj nevolji. Dobro. Što se tiče to nekoj bolja Srbiji buduće, da li zaslužuje ovaj narod da uopšte ne bude žrtva banaka, žestokih kamata, zelenaša, uopšte generalno i tih izvršitelja koje ste rekli, da li nekako imate neku ideju za to kako je moglo da se reguliše? Imamo potpuno program za spas Srbije koji treba da zaposli i koji treba da prekvalifikuje 3,4 miliona ljudi. Mi u periodu od 2020. do 2025. godine. Mi smatramo da u tom periodu, na resursima koje Srbija ima, može plata u 2025. da bude 4.000 evra, a penzija oko 2.500 evra. To je apsolutno moguće ukoliko svi resursi se stave u funkciju. Izračunali smo da oko 87-8 milijardi evra se nalazi u Srbiji ili dolazi u Srbiju, a da se pogrešno upotrebljava. 11,4 milijarde evra je stara devizna štednja, koja može da propadne sa ovakvim poslovanjem banaka. Oko 8 milijardi evra je kod građana još novca u džepovima, u slamaricama, kako kažu. Siva ekonomija, kako Dragan Radović rekao, je negde oko 15 milijardi evra. 40 i nešto milijardi evra ima srpska privreda. Dolazi iz inostranstva svake godine između 5 i 6 milijardi evra i sivim kanalima dolazi 5 do 6 milijardi evra. To je sve element, nama ne treba niko, a da nikakav MMF, nikakva Svetska banka. Imamo program kripto države Srbije preko kripto dinara i mi smo ga nazvali i Win Coina, tradicijom na vinčansku kulturu, znači mi možemo, znači koristiti se novim alatima da omogućimo da donji sloj socijala odjednom počne da prima veća primanja koje će omogućavati kupovnu moć. Sa kupovnom moći pokrenut će se privreda. S druge strane, uštede će se odmah napraviti 3 milijarde. Znači, nema više 20.000 automobila, nema 118 agencija koje troše 1.300.000, svi ovi sa lažnim diplomama idu napolje, znači 100.000 administracije se smanjuje, evo, smanjuje na najracionalniju moguću meru uvođenjem digitalizacije, znači ne može u Narodnoj banci da radi 3.600 ljudi, tamo je dovoljno za početak da radi 50-60 ljudi, a kasnije i to da se smanji, znači niko neće ostati na ulici, ali mora da se prekvalifikuje, to će uraditi vlada Narodnog spasa. Znači, jedna opština koja ima 50.000 stanovnika neće imati partijskih zaposlenih oko 400 ljudi, nego će imati maksimum do 20 ljudi, ideja da bude do 12 ljudi. Znači, nema ti šta da tražiš kaj ovakve digitalizacije. Jedinstven matični broj ili javni ključ, kako ga mi zovemo, koji će biti potpuno šifrovan. To će ti biti sintetički tvoj porez. To će ti biti, znači, zdravstveni karton, saobraćajna, lična karta, pa sve će ti to da se omogući na jednom mestu. Znači, imamo kompletno program pripremljen, imamo ljude koji bi se iz rasejanja i Srbije uključili u to, ali niko više neće da ide ni Kurti ni Murti, traži se novi sistem. Znači, ovo je suština. Ja ne kažem, ja sam taj koji ću vas spasiti, to je budalaština, jedan čovjek to ne može da uradi. Nama treba, računao sam, da upravlja reformama, nam treba 500 ljudi i 10.000 ljudi, mladih menadžera koji će to sve da sprovede. Znači, to se sve može ostvariti kroz novu tehnologiju, kroz iskustvo koje ljudi imaju, kroz znanje i kroz kapital koji je umrtvljen. Sve nam ide na ruku, potrebno je da smenimo ovaj
feudalni, nazadni režim koji nas uništava. Znači, postoji jasan plan koji bi narod mogao da ne bude, da. Što treba bude žrtva, što se kaže, korporativna žrtva korporacija, ne. Banaka, kamata, da se, da se da, da se da veštačko disanje, da može da... Apsolutno. Formira se agrarna banka, nova. Formira se agrarni investicioni fond, novi. Formira se razvojna investiciona banka. Poljoprivrednici, 570.000 poljoprivrednih gazdinstava, dobija kredite. Samo da im damo po 10.000 evra, što je ništa, to je 5,7 milijardi evra. Oni, garantovana cena otkupa. Selo potpuno novu ulogu dobija. Ljudi, bogati IT inženjeri neće više da žive u gradu, zato što njihov posao više ne zavisi od grada, ide na selo. Potpuna nova inteligentna ekološka revolucija koju nudimo. Znači, danas srpska poljoprivreda pravi na 5,2 miliona hektara zemljišta, od toga 4,2 miliona obradivog zemljišta, ona pravi jedva 4,2 milijarde evra i izvoz 3,1 milijardu evra. Upoređujući sa Holandijom, koji na jednom hektaru pravi 17.000 evra, dok Srbija na jednom hektaru pravi 1.000 evra, znači davajući parametre Holandije, mi možemo postaviti u Srbiji tako i to se građani Srbije prate taj cilj preko aplikacije svaki nedelje, svakog meseca i nema prevare. Vidi se kako napredujemo ka tom cilju, postavi se potpuno matematički model koga svaki građanin može da prati kako se puni, kako se prazni kasa i šta se dešava. Nama treba oni stručnjaci koji znaju da poljoprivredu dignu na 42 milijarde evra, godišnje i izvoz na 180 milijardi evra. Jel znaš što da radiš? Izvoli, uđi u ekipu to. To Srbija može da ima. A onda će naš seljak koji danas ima proizvođač koji radi sa 425.000 traktora ima stari 25 godina i 25.000 kombajna stari 25 godina. Evo vam za novu fabriku traktora koja može to da radi. I tako da, znači, kompletan model imamo i potpuno očuvao, znači, socijalna pozicija na onih koji imaju 10, 12, 15, 20 hiljada se naglo povećava i svakoga meseca sve više se dobija od ušteta, od pokretanja proizvodnje i sve to može da se prati, nema krađe, nema prevare. Ko će to da radi? Imena su potpuno nevažna. Nevažna su imena jer će uslugu onaj da odmah može da ga skinemo kad god hoćemo, jer on kroz ovu tehnologiju koja postoji ne možeš više da kradeš. Postavi se, znači ne može, onaj koji je izabran za premijera, on ne može da kaže da ćemo Clintonu 2 miliona evra, ne može da kaže Albancima ćemo dati 2 miliona u Albaniji, a onda će oni prebaciti Prištini da finansiraju za svoje, da, znači to je apsolutno nemoguće. Onda dalje, nema beskućnika, svi ovi koji su mučenici na ulicama moraju da se udome, Srbija je dovoljno bogata da može da im da 15 kvadrata stambenog prostora, da može da im da 150 grama mesa dnevno, da može da im da litru jogurta, mleka, to Srbija može da napravi, to nikakav problem nije. Ali neće Srbija da izvozi 500-600 hiljada tona kukuruza, da uvozi svinjske polovice, to se neće više desiti. Ide se finalizacija i kad bude do toga, znači izvoz finalnih proizvoda, ideja nam je da se otvorimo od 2 do 4.000 restorana srpskih po svetu, 2 do 4.000 prodavnica u svetu, to je onda zarada daleko veća, znači ti naši ljudi u rasejanju, oni mogu da budu mreža koja će povući sve to i svoj kapital, evo sada svi vi koji gledate, a ja već i nastupam u ostalim emisijama, povucite vaš kapital u Americi. Sve će to da propadne kod banaka. Sledi financijski tsunami u Nemačkoj, Evropi i ostalo. Šta sa parama? Uzmite pare u svoje ruke. Dođite u Srbiju, kupite obradivu zemlju, šume, vode, investiciono zlato. Uložite u proizvodnju. Umesto da imaš 420 i ne znam koliko evra neku socijalnu pomoć kao penzioner ili nisi tamo uplaćivao u Kanadi, ti ako prodaš svoju imovinu za 500-600 hiljada dolara, dođeš u Srbiju na selo sa 100 hiljada dolara na selu, ti možeš da budeš gospod Bog, možeš da napraviš hacijendu, možeš da napraviš bazene, da te služe lekari i tako dalje, znači umjesto taj kapital da propada napolju i da ga držiš u stranim bankama, dođi ovde. Ali to mora vlada narodnog spasa koja će reći
Ova, šta je garancija? Pa garancija je tih 5,2 miliona hektara zemlje, pa niko tu zemlju neće odneti. Onda donosi se zakon, nema više pretvaranja obradivog zemljišta u građevinsko zemljište. Zatim zakon o reviziji privatizacije, zakon o reviziji stečajeva, zakon o reviziji dokapitalizacije, zakon o konfiskaciji imovine. Zatim se 1200 sela propada od 4800 sela, nova infrastruktura i prirodni ekonomski odlazak iz prenaseljenih gradova, prvo onih ljudi koji, čiji su poslovi nevezani za mesto, oni dolaze iz sveta i mi planiramo u periodu od 2020. do 2025. zbog financijskog tsunamija koji će stići Evropu i Ameriku, može 2 do 2,5 miliona Srba da se vrati nazad. Oni nama trebaju, a ne migranti. Znači, nismo mi došli u Afganistan, pa Pakistan, Siriju, neko... Znači, oni mogu da uđu ono koliko nama bude trebalo i koliko ću mi njima da pomognemo. A koliko bi korporativni kapital, da ne kažem ti reptili sa zapada, oligarhija i masonerija, koliko bi oni dozvolili nama da se mi toliko izuzmemo iz nekog njihovog sistema? Vidiš šta se sad dešava, ovdje se lomi taj sistem. Na Davosu, onaj koji je pratio Davos, ovaj nesretnik je bio udaljen, pa nema pojma što se tamo dešava. Na Davosu, ja sam to objavio, je bilo ključno, ljudi, ključa za neoliberalni kapitalizam, propada totalno. Oni ne, znači, ovo sad posljednjih godina i po dana što su radili, to je i Dejan Lučić pričao i ovi ljudi koji se bave razumevanjem geostrateških pozicija po svetu, oni su da obrču sa Rothschildima. Znači, ja sad u tom bankarskom delu mogu vidim šta se dešava. Znači, čitava Rothschildova ekipa se skida, Soroševa i tako da, zato što su uništili elemente suverene države. Znači, oni uništavaju države. I oni će se zabaviti svojim jadom. Mi smo mali, idealni da nastane nova tehnologija i nova revolucija, inteligentna korišćenjem novih metoda. 2000 gradova u svetu, oblasti manjih, upotrebljavaju i pretvaraju se u male kriptogradove, da kažem. Ovo je ideja da se čitava Srbija na taj način omogući da se korišćenjem novih tehnologija brzo razvije. Znači, mi smo mali, njihovi problemi su veliki i mi možemo ispod radara da prođemo i bez velikih priča mi gledamo sebe. I ponovo, šta je nas nacionalni interes? Pa tamo radimo sa onima koji imamo nacionalni interes, gde imamo interes koji možemo ostvariti. Znači, Brisel, Vašington ili Moskva? Pa ne, Beograd, Srbija, mi branimo. Sa svima radimo gde imamo interes. Tako se države postavljaju. Ali mi prvo moramo da definišemo šta je naš nacionalni interes. Tako da, korporativni, multinacionalni, korporativni fašizam je u velikoj nevolji. Štampanje dolara bez pokrića je u završnoj fazi. Taj slom će sigurno uslediti, ali mi da gledamo sebe. Jasno. I još jednu poruku, neku poruku za kraj, za naš narod i uopšte. Po dragi prijatelji, braćo, sestre, ovo je istorijski trenutak za sve nas. Istorijska obaveza da pomognemo svom narodu. Nemojte da pričate da je teško. 1.247.356 je poginulo u Prvom svetskom ratu. Da ne pričam one koji su ginuli od Kosova, od Karađorđa, pa sve na ovamo do 90. godina. A zašto su oni ginuli? Zašto su svi oni ginuli? Zašto je 36.000 dece od 15 do 17 godina ostalo na prokletijama Albanije, na Kajmakčalanu? Zašto? Pa zato što su oni voleli Srbiju. Zato što je Srbija jedina naša kuća. Zato što iznad nas postoji samo Bog i Srbija. To je suština našeg biološkog opstanka. Individualizam? Apsolutno. Svako može, pogotovo u novim tehnološkim revolucijama, naravno. Ali zajednica je jedino što može da opstane. Videli smo da neoliberalni kapitalizam i zapadno društvo, u kome je Špengler rekao još 1918. godine da propada. To zapadno društvo propada zato što je još od antičke Grčke, pa preko Rima, pogrešnu postavku društva postavilo. U središtu je čovek. I rečeno je da je čovek merilo svih stvari. Tako su tvrdili. 2000 godina. Čovek je merilo svih stvari. Pogrešno. Bog je merilo svih stvari. I orijentišemo se prema duhovnim i moralnim vrednostima. Zato je ovo istorijski trenutak. One generacije koje su ginule pre nas, one su ginule da bi mi imali slobodu. Da bi mi imali
da bi mi mogli da govorimo drevnim srpskim jezikom. Naš zadatak je da generacije naše dece, naših unuka, to ostavimo. I zato ništa ne može biti važnije od spasa Srbije, jer dobrobit Srbije će doneti dobrobit svakom od nas. To je potpuno suprotna filozofija od neoliberalnog fašističkog kapitalizma. Znači, tamo smo imali, moj interes je najvažniji, a šta će biti sa zajednicom, državom, nacijom, to nas uopšte ne zanima. I zato je došlo do propasti te komercijalne, potrošačke, holivudske civilizacije. Ovo je jedno novo doba koje nastaje i mi nudimo nova rešenja. Imena potpuno su nevažne. Ja u čitavoj toj priči ne postoji. Ja ne postoji. Postoji samo opšti zajednički interes i Bog kao vrhovni merilo moralne vertikale. Zato nemojte se zanositi i gubiti vreme na budalaštinama. Nemojte verovati više ni jednom od političkih ološa koji su nas ovih 30 godina pokrali, prevarili i špekulisali sa našim glasovima. Do aprila meseca bojkot, zajednički, evo, ti imaš ovu televiziju, mi drugu, znači pozivamo sve vas na bojkot, hoćemo da se izborimo za našu državu, za potpuno novo društvo, ekonomski je najmanji problem, dobra ekonomska politika će se već posle mesec, dva pokazati prve efekte i to naročito za one koji su najsiromašniji, za penzije koje će rasti, za one koji imaju najniže penzije, a onda i za čitavo stanovništvo, jer će se novom ekonomskom politikom proizvodnja, a ne uvoz, finansirati. Znači, izvoz će se omogućiti i sve to zajedno moguće je, znači, ako bojkotujemo, ako napravimo ustavotvornu skupštinu, ako izađemo na ulice, ako 3 miliona građana Srbije izađe na ulice i ako odbranimo republiku od tiranina, od uzurpatora, od lažljivaca koji hoće po svaku cenu da i dalje vladaju. Smatram da u ovim prelomnim trenucima srpski narod i građani Srbije imaju tu snagu, dogorelo je do nokata, a ovo najezda migranata i vlast koja podržava migrante, a ne podržava svoj narod, svoje građane, svoju decu, ta vlast nema nikakvu perspektivu. Pozivam vas da svi izađemo na ulice, da se odbranimo od talasa migranata, da im se zahvalimo i da ih odu drugim putem, da nas ostave na miru, da mi rešimo naše probleme, pa ćemo mi njima pomoći koliko budemo mogli. I to jedino možemo da uradimo ako zajedno u svim gradovima, na svim ulicama izađemo i ako to do lažnih namještenih izbora ne bojkotujemo, napravimo vladu narodnog spasa, ustavotvornu skupštinu i onda program za spas Srbije i onda posle godinu dana prve prave parlamentarne, slobodne i fair izbore. Evo, to je moja poruka. Hvala, gospodine, ovo je bilo jako poučno, iscrpno i, što se kaže, stručno pre svega. Pošteno. Pošteno, hvala na izdvojenom vremenu. Hvala tebi što si pozvao i guramo dalje. Bilo mi je zadovoljstvo, pa do nekog sledećeg viđanja. Pozdravljamo naše gledaoce, prijetno.